Svima ljudi, dobrodošli u epizodu u kojom igramo Agar Hrvatsku. Sami. Da. Znači, nema face game-a nešto danas, vremena baš i nemam. Idem na ovaj loput. To je otok. Idemo toti i... Da malo ću češće, mislim, već češće izbacujem videe. I što mogu reći? Da, sve je u 16. Čekaj, ne mogu, pobiću dvog. Aha. Snimam. Da. Pomoć. Šta je, jebi ga što ja snimam. Jebi ga što je znači već. Ovo je dobro. Ovo je... Ne. Dobro, čekaj, sad ću upaliti ovaj. Aha, ne može se pa snimam, okej. Dobro. I ne znam više, vjerovatno ću u ovoj epizodi intro, ono, na početku napraviti. pa ne vjerujem, ja ću to više biti. E, i Roblox sa Zigom hoću igrati, a ne znam kad. Da. Kako je vlasti? A ne! A dobro, nema veze. Mislim, šta ja vas za to govorim, mislim ono, da više neću ovaj intro, ako sam to već ponovio, evo opet ću, ono intro ono, na početku izbacivat, ne izbacivat, nego ono, kako ću sad to reći, ono, na početku video zapisa da ga, ono, shvaćate. Nešto, možda više to neću u ovim epizodama, ali okej. Da, evo ga, vratio sam se. Što imam reći još, osim toga što ovaj kanal je još slab, ali ne mogu se razvojiti. Znaš, ovo je taj bug, ono da. Mogu se spucao na ovaj virus, jer ja mu se stuzuje virus. Pa ne mogu. A gubim masu, a čekaj, gubim masu. 470 dolara. Dobra. Evo što imam još reći, to je da kad pređem još ovaj, a kad pređem 300 subscribera, da radim live stream. Znate što mi je glupo kod ovog bandicama? Ovo, ono, www.bandicam.com piše na vrhu. A ja bi da piše to, da ovdje to ne piše. Napišite mi komentar, ima li još kojih, ono, za snimanje ekrana, ekrana ovog, o ne, sjebao sam se. Uff, dobro sam se sjebao. Za snimanje ekrana, ekrana kompjutera, Windows 10 je moj, pa Bandicam sam uspio instalirati, ali snimam, mogu samo 10 minuta snimat. Čekaj. Evo ga, naučio sam se splitati. Ko je to? Da. Što još imam reći? Imam reći da me Bosna pojela, ali nema veze. Moramo biti pošteni. Evo ga.
Ejdi se, evo, ova me bus napojila. Ejdi si bih o, gusto. Gusto. Vidite, ne, neću me ono, da se mogu razvoji, ono bi mi bilo puno lakše. Ota! Lakše. Ja, mogu se ovu bosnu pojesti, mogu. Ja se ono razvoji 100% na mene. Bosna. Bosna, nemoj. Bosna, nemoj. Bosna, nemoj. Bosna, nemoj. Bosna, nemoj. Još imam reč, što ja imam još reč, imam reč da je Pero Perić zakon i da me Edin poju. O joj, ljudi moji, što mi ovo napravim, sve ovaj poju, ali možda me sve pojest. Mogu server. Pritisni enter sa server. Enter server. A inače, o ne, to. Se neće. Oh my god, ne! A dobro, ne ves. Nemám 5, ne. X. Tak. Ale nemůžu písat. Že se jsem hod, mi na nás. My goodness! Já se od mě nemůže dogodit. Nás. O, ljudi. Šta mi ovo uradite? Po. I ljudi moji, to bi bilo to od ove epizode. Nadam se da vam se svidjela, ako vam se svidjela ostavite like, share, subscribe i komentar i mi se vidimo sljedeće epizodi. Bu!